i da pojasnim ovu situaciju oko IT smera, pošto se u medijima čuje podatak da ima još 8 mesta na IT smeru zapravo iz Pirota, niko više ne može da dođe na taj IT smer, zato što sva deca koja su polagala, malo pre sam objasnila da je njih 16 položilo, a da je 12 upisalo, ostala 4 učenika su upisala neke druge smerove, eventualno, a što je naravno nemoguće, jer sam vam rekla da generalno slabo je prošao prijemni ispit i završni ispit i sam upis IT odeljenja na nivou cele Srbije, teorijski je moguće recimo da dođe neko iz nekog drugog grada da upiše IT smer, ali iz Pirota ne, tako da mi smatramo da je to odeljenje nama popunjeno i bez obzira na to što ima još 8 mesta. To je ta priča. Da. I u drugim školama nisu popunjena sva mesta, osim u tehničkoj školi koja je popunila sve. Prosto, negde me interesuje vaše viđenje stvari. Jeste sve manje deci iz godine u godinu, a da li postoji prostora za neku analizu i za nešto što je možda potrebno promeniti u daljem periodu? Jer zaista ostaje popriličan broj slobodnih mesta za drugi krug. Tako je. Gimnazija Pirot je različita škola, različit tip škole u odnosu na srednje stručne škole. I u tom smislu, kao gimnazija, kao škola, Pirotska gimnazija, držimo se što se tiče tog broja učenika. Međutim, evo, videli smo dva jezička odeljenja. Kada smo radili neku anketu među osmacima, zimusa, februar meseca, bilo je više zainteresovanih za jezički smer. Oko 60-ak tih je bilo. Mi smo se zbog toga odlučili da pauziramo odeljenje za scenske audio-vizualne umetnosti, jer bi za jezički smer imali samo 28 učenika, da je ostalo scensko odeljenje, a eto njih je sad ovde prijavilo sa 43, a tada pri anketiranju bilo ih je negde oko 60. Rukovodili smo se time, znači ne možemo više ni za te ankete da se držimo tako zdravo za gotovo da će tako biti. Deca promene mišljenje, da li zbog društva, da li pod uticajem roditelja, možda i to, gimnazija, sad najprije ću pričati o školi gde sam ja, to mi je nekako najveći i mislim da je tako fair. Da li roditelji razmišljaju i idu liniju manjeg otpora, bolje da dete upiše neki smer gde će posle završene škole imati zanimanje, pa kao ako ode na fakultet, ode, ako ne, imaće bar neku diplomu o završenoj srednjoj stručnoj školi. To je vezano za našu školu, tako razmišljam, da su se možda time negde opredeljivali, što nije toliki broj mesta popunjen u društvenom i jezičkom smeru, mislim na njih konkretno. Što se tiče drugih škola, srednje stručne škole takođe između sebe se veoma razlikuju po smerovima. Tehnička škola ima odlične smerove koje nude posle završetka srednje škole odmah i dobre mesta za zaposlenje, znači ne moraju podobavezno da idu na fakultet i to ono što sam malo pre rekla, da možda ih to navede, povede. S druge strane, srednja stručna ili mekarska škola, meni žao mekarske škole, jer mekarska škola mislim da treba da opstane kao škola, jer neguje smerove vezane za aktivnosti, za oblasti koje su odlike našeg kraja, koje su u tradiciji, u folkloru, u običajima pirotskog kraja. Ali generalno činjenica je da treba nešto da se promeni. Verovatno ćemo posle da prođu upisi i verovatno ćemo posle toga napraviti jedan sastanak, najprej mi direktori srednjih škola, možda i sa nekim predlozima, ja bih volila da to budu konstruktivni predlozi, da vidimo šta bi kao svaka škola mogla da promeni u svom planu upisa, možda već za narednu godinu, kako opet jedni drugima ne bismo bili konkurencija, a da opet svaka škola dobije svoje đake. Uvek promovišući svoju školu tokom ovih godina, kada se trudimo da sakupimo učenike, promovišemo svoju školu, ali nikad ne ugrožavamo, niti omalovažavamo druge škole i prosto kažem da će svaka škola naći svoje učenike. Ekonomska škola takođe, vjerovatno će morati da traže neki drugi modus ili način što se tiče smerova. Prosto moramo da se suočimo sa onim što se pokazalo kao slabost kod svake od škola.